Lepa Brena častila je porodicu božićnim putovanjem koje košta čak 60.000 eura. Pevačica je odrešila kesu za luksuzni odmor u Dubaju, Tajlandu i na Maldivima, gdje će 2 nedelje uživati sa mužem Bobom Živojinovićem, sinovima Stefanom, Viktorom i Filipom, snajom Aleksandrom Prijović. Baka Brena za praznike nije želela da se odvaja od 10-mesečnog unuka Aleksandra, pa i njega povela na ove daleke destinacije. A da pevačica nije škrtica, zašto je mnogi na estradi prozivaju, dokazala je time što je ovim putovanjem častila i prijinu majku Borku Mihajlović. Prva stanica im je Dubaj, u koji su stigli na Božić. Samo za hotel je iskeširala 16.800 eura, a tek će odrešiti kesu za šoping u čuvenom Dubai Mallu. Uskoro će iz Dubaja krenuti u Tajland, a onda i na Maldive. Rezervisali su rezort u Puketu koji je Brena platila 5.600 eura, a ipak najviše novca je izdvojila na Maldive. Tamo je iznajmila bungalove na samoj plaži, a za ovaj privatni tropski raj dala je čak 38.600 eura, objašnjava dobro obavešten izvor pevačici. Lepa Brena kaže da je januar omiljeni mesec jer ga provodi sa familijom. Radujem se što smo porodično otputovali. Došli smo u toplije krajeve da se malo ugrejemo i budemo zajedno. Prošle godine smo mnogo radili, nismo se dovoljno viđali, pa želimo to da nadoknadimo. Boba i ja smo presrećni što deca i dalje žele da putuju sa nama, rekla je pevačica.